Veliki pozdrav, dragi zvezdaši, dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Danas imamo posebno zadovoljstvo da u našoj emisiji porazgovaramo sa novim članom stručnog štaba fudbalskog kluba Crvena zvezda, gospodin Sakić. Ja ću vam pre svega poželiti dobrodošlicu u našu emisiju, a naravno i da vam poželim srećan povratak u crveno-bele redove. Kakve su to emocije danas kod vas? Hvala vam puno, hvala na lepim željama. Jako sam emotivan. Zaista, ovo je za mene povratak u klub u kome sam dostigao fudbalski zenit, mogu slobodno to da kažem, i gde sam ostvario svoj san i stvarno vrati se posle 25-6 godina ponovo u Crvenu zvezdu, za mene je isto kao kada sam dolazio pre 25 godina. Emocije su velike, možda sad i još veće nego pre tih 25 godina. Imali ste prilike u igračkim danima da sarađujete sa našim aktuelnim trenerom Dejanom Stankovićem. Šta je ono što očekujete sada? Da, imao sam prilike da budem deo tima sa Dejanom Stankovićem i sigurno da nosim zaista lepe uspomene iz tog perioda. Posle toga smo imali i ovako, družili smo se dok sam bio u Milanu i jako mi je drago da sam u njegovom stručnom štabu i sigurno da ću učiniti sve ono što je u mojoj moći da pomognem da Crvena zvezda nastavi sa uspjesima i da osvoji prvenstvo, da doguramo u Evropi, Euroligi i što dalje. I zaista za mene je ovo neopisiva sreća. Imaćete priliku da se pridružite tu Dejanu Stankoviću koji zna kako je nositi dres Crvene zvezde, tu i Nenad Milijaš koji je takođe ostavio dubok trag. Vi za sebe imate preko 100 utakmica u dresu našeg prvog tima. Koliko to može u narednom periodu da bude snaga i koliko to može da bude pomoć našim fudbalerima? Pa naravno da ko je nosio ovaj dres zna kako su očekivanja navijača Crvene zvezde, kluba Crvene zvezde i sigurno da su ona uvek najviša i da svaka utakmica je bitna i da uvek morate da pobeđujete. I jednostavno mi koji smo u tom poslu, naravno igrači koji su tu morali da budu svesni da samo velikim zalaganjem sa velikim odricanjem i velikom profesionalnošću možemo da svi zajedno napravimo i ostvarimo one ciljeve koji su ispred nas. Sa dosta emocija trener Stanković predvodi ekipu Crvene zvezde, to svi imamo prilike da vidimo, pa možete li eto da kažete koliko se on razlikuje od onog perioda kada je bio igrač, sada kada pogledate kako to izgleda kao trener? Pa naravno, biti igrač i biti trener su sasvim dve različite stvari i jednostavno i godine koje su protekle između igračke i trenerske karijere vas dovode u situaciju da jednostavno drugačije razmišljate i da drugačije reagujete u nekim situacijama kada ste trener nego kada ste igrač. I sigurno da Deki izuzetno emotivno doživljava ovo što je potpunosti razumljivo jer zna šta navijači, šta klub očekuju od ekipe i to je sasvim normalno i jednostavno sa time mora da se živi. Koliko ste u prethodnom periodu pratili utakmice Crvene zvezde? Ja znam da svi mi zvezdaši to ne propuštamo. Naravno da svaka utakmica Crvene zvezde je ispraćena i sigurno da Crvena zvezda je na dobrom putu da i ove godine osvoji prvenstvo, iako je sada 5 bodova razlike, odnosno Partizan, ali ima još uvek puno da se igra i da imamo sasvim dosta prilika da preteknemo Partizan, u što neizmjerno verujem. I naravno u Evropi očekuje nas to osmina finale u Ligi Evrope, gde trebamo tek da saznamo protivnika, ali bez obzira na ime protivnika, Crvena zvezda je Crvena zvezda i uvek ima pobjedničke ambicije i pokušat ćemo da u svakoj utakmici to i dokažemo. Sa koliko nestrpljenja iščekujete da ponovo istračite na pomoćni teren, potom i na naš glavni teren ovog puta u Novoj ulazi? Zaista, nestrpljiv sam. Nestrpljiv sam i željan sam, da kažem, novog dokazivanja u ovom klubu i sigurno da ću dati sve od sebe i više da
da pomognem koliko mogu, koliko je u mojoj moći i šefu stručnog štaba i naravno ekipi i samom klubu da postavimo stvari tamo gde Crvena zvezda treba da bude. I jako sam emotivan, zaista jako sam emotivan i uvek kada uđem na ovaj stadion, na ovaj hram, osjećam neku pozitivnu tremu i to je ono što vas vodi da date u svakoj situaciji maksimum od sebe. Ja ću vam poželjeti mnogo sreće, naravno, u ovoj novoj ulozi, pa da to bude kao kada ste se kao igrač priključili pa osvojili duplu krunu. Eto, možda da vam skromno poželim upravo to. Hvala, ja prihvatam oberučke vaš predlog i nadam se još samo da ćemo u Evropi uspeti da napravimo veliki uspeh. Hvala vam najlepše što ste danas bili sa nama, dragi gledalci Zvezda TV. Imali ste priliku da ekskluzivno čujete prvu izjavu novog člana stručnog štaba fudbalskog kluba Crvena zvezda. Ostanite sa nama.